Nastavljamo, Teodora. Došli smo do dečka. Da. Upoznaješ ljubav svog života u tom trenutku za tebe? Pa, ne bih baš tako rekla. Nije bio ljubav svog života. Nije to tako baš na početku bilo. Ja upoznajem izvesnog dečka. On se pojavlja u mom životu u tom momentu. Ali moment je veoma... Znači, moment je ključan zapravo. Jer to je bio moment gde sam ja bila najranjivija. Znači, pojavljuje se, mi nismo imali direktan kontakt, što je veoma zanimljiva činjenica u čitavoj toj priči vezano za njega. On se meni javlja preko jedne društvene mreže. E sad, kao NN lice. Ja stupam s njim u kontakt jer se... Javljati se, izvini, u smislu... Pa sad ću da kažem baš... Da kažem ljubavnom smislu. Ne, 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 apsolutno ne. Nego ili poslovnom. Nije čak ni poslovnom. Javlja mi se jer je počeo da se žali na jednu moju prijateljicu i pisao je nekakve stvari o njoj gde sam ja zbog toga ušla u poruku i rekla sam... Ušla u direktan sukob sa njim. Tako je to sve počelo, znači i sukoba. Gde sam ja rekla je, ne možeš tako da pričaš. Ne smiješ da otkrivaš detalje, jel? Pa ne bih mogla da otkrivam detalje. Šta je uradila ona pa se on kao navodno žalio? Pa ne bih mogla baš da otkrivam detalje, jer detalji, to nije nešto o mom životu, opet ne bih sad. Uglavnom, tako mi počinjemo našu konverzaciju i ja... I on je meni na kraju rekao kao, pa dobro, eto, u pravu si ti, izvini, ovo, ono. I na tome se završilo. I onda kreću poruke. Na dnevnom nivou. Pita me neke normalne stvari. Ulazi mi lagano u život, razumeš? A ja, samim tim što sedim kući, pretežno što sam zatvorena, povučena, ne krećem se, ne izlazim, ja se upuštam s njim u taj virtualni svet, u tu našu konverzaciju, razumeš? I mi krećemo da provodimo ozbiljno vreme zajedno. Znači, to su bili dani, dani su se pretvorili u nedelje, nedelje u mesece. Si se zaljubila? Mi smo stupili u vezu. Znači, jesi. On meni, naravno, na početku... Zašto mi bježiš od tog odgovora? Jesi se zaljubila u njega? Zaljubila sam se u njega. A zašto ti je to teško da priznaš? Pa teško mi je da priznam to zato što... Što te izneverio? Zato što bih voljela da to mogu da promenim. Mislim, ja njega naravno ne volim. Apsolutno nemam sad bilo kakvu emociju o njemu, ali da mogu, rado bih promenila sve to. Eto, to je stvar koju bi definitivno promijenila, ali bilo je neizbežno, to je bila ta sudbina koja je dovela do zatvora. Šta znači to promijenila? Ne bi se zaljubila u njega, ne bi ušla u kontakt sa njim? Ne bi mu nikad odgovorila na poruku. Dobro. Razumem. Provodite dane, nedelje zajedno. Provodimo dane, nedelje zajedno. Mi stupamo u vezu gde on meni bio jako velika podrška da se izborim sa tom anoreksijom. Jako, jako velika podrška i to mu neće nikad biti zaboravljeno, jer ja sam neko ko, šta god da je bilo, razumeš, ružno, ja sam neko ko svako dobro pamti za uvek i ja dobre stvari ne mogu da izbrišem i ne želim da brišem i uvek ću da ih računam. Jako mi je pomogao tada, bio mi je stvarno totalna moralna podrška. I da se vratim opet na tu našu stupanje u vezu, gde on meni saopštava kako on nije na slobodi. Sad ti ništa nije jasno. Sad ćeš da čuješ. To je ta hollywoodska priča. Nije mi jasno. Prvi susret mene i njega je bio na našem sudu. Pa mislim, možda jeste smešno kao što je neko iz publike, ali... I nije život samo to što se dešava, znaš. Ja sam shvatila iz tvoje prijave, vjerovato i publika, pa smo zbog toga izbunjeni. Kada si rekla, provodili ste nedelje,
vrijeme ste provodili zajedno, ja sam mislila da ste vi bili zajedno, ne. Kao zajedno. Ne. Jeste i vi tako mislili isto, da? Da, da, evo sad ću... A vi ste u stvari provodili nedelje dopisivajući se. Dopisivajući se, pričajući na video pozive, on je bio u zatvoru u tom trenutku. Mm-hmm. A ti to nisi znala? Pa nisam znala na samom početku, kada smo se zbližili. A posle si saznala? Naravno da mi je rekao. Mm-hmm. Rekao mi je da je on u jednom austrijskom zatvoru. Gde se meni bukvalno stvarno za njega srce slomilo, jer sam ga gledala nekako, on je mojih godina. Ja inače nisam bila poznata po tome da nešto biram muškarce prema mojim godinama. Nekako uvek sam birala starije muškarce, zato što su mi oni više odgovarali, s njima sam bila više kompetentna, onako kompaktna, izvini. Ali on je bio izuzetak. Njega sam nekako prihvatila sebi kao kad uzmeš jedno malo mače sa ulice. U njemu sam se pronašla, u njemu sam se poistovetila. I kako da ti objasnim, jeste čudna priča, ali sve je to život. Znaš, nesvakidašnja je priča. Pa iskreno jeste. Jeste, da se ti sa nekim, da neko ti promeni život, a ti ga prvi put vidiš na sudu. A doći ću i do tog momenta gde ću možda prvi put javno reći kako sam se osjećala i ako znam kako sam se ponela tada. Reći ću ti tada koje su bile moje želje u datom trenutku. Ovo je jako jedna poučna priča. Meni nije žao što sam ja stupila s njim u takav kontakt, jer ne moraš ti da sediš sa nekim kao, na primjer, evo sad ja da se okrenem ka bilo kome od publike i da sediš sa nekim da bi ti nekog upoznao, razumeš? Kilometri su ništa. Nijedna daljina, znači ja sam živi svedok za to, to pričam iz svog iskustva, nijedna daljina, naravno, kad ti nekog dodirneš, opet je to nešto više, ali povezanost, za povezanost ne treba neko da sedi ovako preko puta tebe, povezanost razbija sve kilometre. To ti je kao ono što kažu, ima ona kao teorija kojom se svi vode daleko od oči i još dalje od srca, što uopšte nije istina. Ne. Jer imaš ljude koji su ti jako blizu, evo čak sjede do tebe, a daleko su ti od srca i čak naravno. I nisu u srcu. A imaš opet ljude neke koji zaista žive daleko, ali su ti tu. I tako kao je. Da su tu. Tako je. Tako da razumijem to o čemu pričaš. Nastavljaš konverzaciju sa njim, saznaš da je on u zatvoru. Tako i je. Kako se dalje odvija vaš odnos? Mi se zbližavamo do granica nemogućnosti. Da sam ja bukvalno u jednom trenutku pomislila da li je ovo, Bože, moguće da meni neko toliko znači... A da ga nisi ni vidjela, ni upoznala. A da ga nikad nisam vidjela, da ga nikad nisam dodirnula. Mene je toliko srce, ja se toliko s njim konektovala da je mene boleo njegov zatvor. Znači, on je bio... Za svaki moj psihički, ajde kažemo, u tom trenutku poraz i taj zdravstveni problem bio slomljen, kao da je ja. Znači, ne znam, duše su nam se jednostavno sastavile bez fizičkog kontakta. Si imala njegove slike? Duša, a ne telo. Naravno, mi smo pričali na video poziv. Mm-hmm. Znači, danoć. Jesi ga ikad pitala kako je on baš odabrao tebe da stupi s tobom u kontakt? Čak još iz Austrije, iz tog zatvora. Pa mislim da nikada nismo dublje o toj temi razgovarali, zato što nije bilo potrebe o tome da se razgovara. Ja sam znala kako je on i zašto se on meni baš javio. Mm-hmm. On je želeo jednoj drugoj osobi da napakosti, da je posvađa sa mnom možda, eto, zato što je on bio u konfliktu sa njom. I to je bio jednostavno razlog zašto se on meni, glavni razlog. I onda se, naravno, desilo to što se desilo, rodile su se te emocije, ta hemija, brate, ta povezanost i posle ja od toga više nisam mogla da se odbranim. Nisam imala snagu i nisam u tom trenutku ni racionalno razmišljala. Ne branim se sada kada to govorim, ali prosto ja sam o tome mnogo kasnije razmišljala. I pošto sam vrtela moj kompletan film i život od početka do kraja i onda sam se uvek pitala zašto sam ja tada ovo uradila, zašto sam se ja pustila ovog čovjeka u moj život, zašto sam ja ovaj dan otišla do prodavnice, znaš. I dosta sam... A jel ti ikada došlo pitanje u glavu da se pitaš da možda on sa tobom nije stupio u kontakt baš iz razloga što se za tebe od uvijek pričalo da si neko ko, da kažem opet, nije drukara,
da si neko ko ne voli da izdaje svoje prijatelje, da si imala prijatelje koji su se bavili pored tebe nelegalnim nekim radnjama, a da si ih ti uvijek štitila. Da nisi možda pomislila da si ti u tom trenutku za njega bila njegova, ajde da kažemo, zlatna koka koja će ispuniti njegova očekivanja dok je on u zatvoru. A to je da radiš neki posao za njega. Apsolutno sam sigurna da nije tako bilo. Sigurna si. I dan danas, čak i posle svega. Dobro. Apsolutno. Dobro, idemo dalje. Idemo dalje. Međutim, znaš, u svakom odnosu muškarca i žene, naravno to je svakom od nas poznato, ide sve lepo do jedne određene tačke. Znaš, svako doživi svoj maksimum. Ja sam se u jednom trenutku zasitila. Naravno, u drugoj smo poziciji bili ja i on, ja sad njega razumem. On je imao izbor, ja sam imala izbor, ja sam bila slobodna. Misliš, on nije imao izbor? Ja sam doživjela prezasićenje, a on je doveo do toga zato što je on mene počeo da mi bude kamen oko vrata u jednom trenutku. Počeo je da me opterećuje, počeo je da me guši, da me davi ljubomorom, preteranom, uvećanom, počeo je da razumeš, počela sam da gubim kompas jednostavno, znači da se gubim, da gubim pojam sa realnošću i pored toga nisam bila dobra, a sa tim bila sam još gore. Zašto je on bio u zatvoru? Bio je za više delikata. Jedan od tih delikata bio je i ovaj za što smo zajedno osuđeni, znači to je ponovljeni delikt. Mm-hmm. Dobro. E sad. Kako dolazi do toga da ti budeš uhapšena? Dolazimo do toga da, ali ja moram pre toga da objasnim, da bi do toga došli kako ja zapravo odlučujem da odem u Beč. Odlazim tako što sam već pomenula, došlo je do prezasićenja, ja više nisam željela vezu sa njim. On je počeo da preti samoubistvima, znači vršio je ogromne pritiske na mene, to je stvarno bilo. Ja sam neko ko je u prošlosti izgubio 3 partnera. Jedan je preminuo nesretnim slučajem, a dvojica su bila ubijena. Ja više nisam mogla sa time da se nosim, razumeš? A pogotovo da se nosim sa tim, ja nisam željela da se pitam, ok, da li će on stvarno ovaj život što je slikao sada, da uzme i da sebi izreže vene, razumeš? Da se iseče po vratu i da ja treba da živim sa tim da se neko zbog mene ubio. Da li sam ja kriva bila ili ne? Znači, to je već više nije bitno ako je neko mrtav. Znači, ja ću to da nosim, je li tako? Sa sobom u grob. Ja nisam mogla to u tom trenutku da podnesem. Govorio je kako sam loša, kako sam loš čovek, kako je on meni bio tu, kako eto ja njega sad želim da... Znaš, udarao je na te tačke bolne za mene, baš kao takve kao što si ti rekla, ja nisam žela da ga izdam i da mu okrenem leđa po cenu da ja trpim. I da ali ja budem, nisi više ni mogla da budeš sa njim. A nisam više ni mogla da budem s njim i jednostavno to je bio fijasko. Radila sam stvari, bukvalno sam ovako balansirala. Ok, da se on ne ubija, a da opet ja nekako pokušam da se izborim sa tim da ne poludim, razumeš? Da ne padnem u totalnu depresiju, da mi se ne vrati anoreksija, znači ne znam, da nastavim život, da se izdignem jednostavno. Htjela znači, bilo je bukvalno da li njegov život spasiti ili spasiti svoj? Pa, bukvalno. Na vagi? Bukvalno. Zato što opet nisam bila sigurna da li će on to uraditi. I... Koliko ti on sigurno zvučao kada je to o tebi pisao ili izgovarao? Poprilično. Poprilično. Ja nisam jednim delom mogla da verujem, ali ne treba, znaš, opet meni, kroz moj život dešavale su se stvari koje nisu bile logične. Da, pa onda ne izazivaju. Poučena time, ja nisam htjela da se kockam, razumeš? Mm-hmm. I samim tim što mi je bio jako drag, što emocije nisu nestale prema njemu, razumeš? Ja odlučujem da u jednom trenutku da presečem. Odlazim. U Beč? Ne. Ja rešavam da ga ostavim. Znači, nisam tada želela da to se dešava bukvalno 3 dana. Gledaj sad koji su to splitovi, koji su to okreti u 48 sati. I onda vidiš ti u kom sam ja psihičkom izdanju bila. Rešavam, predveče je bilo, ja ga ostavljam. To je to, znači, ne zanima me.
gasim telefon, bio je neki dobrotvorni turnir u fudbalu na Novom Beogradu. Ja rešavam da prošetam, da vidim šta se dešava. Tamo srećem jednog mladog dečka, znači sa svim najboljim kvalitetima koji postoje. Mi se znamo iz detinjstva, nikada nismo imali direktan kontakt jedan do drugog. I ja ga gledam i prolazi mi kroz glavu, evo ga, život pred tobom. Znaš, telo ti reaguje, razumeš, evo ga neko koga možeš da pipneš, neko ko je za tebe zainteresovan, znači ja i taj dečko smo bukvalno ovako, kao magnetizovani ovako, op, kao ušli smo u neku priču. Ja vidim šta iz te priče može da bude. I onda na drugu stranu okrećem se, gledam telefon koji mi stoji u džepu, pa se češem, da li ne, pa onda mi se ti žileti vrte po glavi, pa moja sreća mi se vrti i onda sam rekla, ma, znaš šta, ako moram da biram između mene i njega, biram sebe u ovom trenutku i to je to. Gasim telefon. Pozvana sam bila od strane momka da odem na splav koji je iznajmio. Nemoj ništa da se šokiraš, molim te Dalila, jer nismo svi sišli s manastira. Ja, Boga mi, samo da ti kažem. Ja kad pogledam stvarno sve... Čekaj, ne šokiram se ja što si ti otišla na splav. Tek ćeš da se šokiraš. Ma ja se šokiram što ti ugasi ovom telefon, ženo. Ma daj, pa nije niko. A ubit će se čovjek dok si ti na splavu. Pa, nije se ubio, eno ga i dalje je živ. Dobro je, hvala Boga, aplauz za njega, nije se ubio, preživio je. E sad... Ideš ti na splav i dalje ti ugašen telefon. Ma ugašen, bre, ma kakvi? Znači, ugašen, vidi, ne palim ga. Ma ne vidim ga, nemam telefon. Odlazim na splav, a ja, od kad sam počela taj proces, tih 9 mjeseci, da se... Ja nisam pokusila kap alkohola, znači 2 sata dnevno sport, trenizi, strogo. Odlazim, splav, ovako sveće. Ma majke mi, koji iz filma? Ja rekao, ovo se bok sprda sa mnom. Majke mi rekao, šta, kakav je otest? Pa pala sam. Pala sam odmah. Idealno, znači reka. Kakve sveće? Noć. Pa sveće, neki ambijent. Ne znam, nisam baš zagledala sveće pored njega. On dolazi, donosi 2 čaše vina. Pa čekaj, on ti te sveće sredio, tu završio. A, on je završio, ja sam otišla nešto do kuće, aj sad to sam skratila, ne zanima gledalca. Nije nikakav obred bio u pitanju. Ma nije bio obred nikakav, ovo je bila čista romantika. Čista romantika. Dolazi sa 2 čaše. Donosi 2 čaše vina. Rekao, gotova si. Gotovo, to je to. Ma gotovo, mesec, jaoj, violine sam čula, nije ih bilo, ali čula sam ih. Rekao, pusti mi Mozarta, dragi. I on sjeda, znači... Sjeda za klavir. Ma, brate, kako se zove? Apolon? Ja ne znam. Ja ovako pijem ono vino. Ono pije tebe. Ma, pijem ja njega, ne pije ono mene. Ja njega pijem. I to eksiram. Idemo dalje. Ja nisam se okrenula, već tu kreću strasni poljupci. I naravno, ta noć se završava, kako kažu, to je noć koja ti promeni život. Mislim, kasnije ja naravno zaštitit ću identitet ove osobe. Ta osoba je i dan danas prisutna u mom životu. Srećno je zaljubljen, sve u najboljem mu želim. Jako mi je važan, našao mi se kad se mnogi nisu našli. Jako je bio samo jedna noć, nismo tu noć zaboravili ni on ni ja. Žao mi je što ga nisam poslušala sljedećeg jutra pre nego što sam otputovala za Beč, kad smo na tom istom splavu. On i ja stajali i on me ovako grli i priča mi, dobro, nemoj da me lažeš, nemoj mene da lažeš, nemoj da ideš, ostani sa mnom. Sve što ti treba imat ćeš, samo ostani. I ja ga gledam onako i smijem se i rekao, neću otići i tada sam sjela. Čekaj, ti si njemu rekla da ćeš ići u Beč zbog posla? Nisam bila, pa dobro, nisam želela, nisam želela da preciziram, on je tu, sve mu je bilo jasno, on je samo rekao u redu, ne želim da zalazim. Da, ali nisi precizirala ni nama, a ni gledaocima. Ti si... A zašto odlazim u Beč? Zašto odlaziš u Beč? Pa zato što nisam došla do tog dela, to se dešava sve u ovih 48. Ne, ali ti si njemu rekla da ćeš ići u Beč, je li tako? U tom još momentu nisam. I iz kojeg razloga? Jutro je, budim se. A jutro je? Na splavu sam još, telefon nisam upalila. A vi ste i dalje na splavu? A ne, ovo moram da ispričam zato što je jako simpatična situacija i da se eto malo nasmijemo. Jao, budim se, ja, jutro. Gledam, krevet prazan.
Nema ga. Njega nema. Jao, rekao, sve sam upropastila za neko ko mi iskoristio kao zadnju čurku. Kada on doručaka? Kako si ti pa... Slušao, a to je pa, bilo na nekom splavu, nisam čekaj. Nisam pametna, kao znam kako ide. Ali ne, ne, ali čekaj. Pritom da ne govorim da je taj splav bio... Znači, negde... Sa kuhinjom opremljena. Ma, ne sa kuhinjom, on je bio negde na Galovici, neki privat, u šumi. Da, uši, gdje ste vi otišli? Ja besna, ljuta sam bila kao šarena zmija. Izleće mamurna, onda sam se setila i telefona. Dok sam se je ja... on kao u filmu, ono, samo kao... A nije baš kao u filmu, ovo je bio modern film. Ja izlećem na onaj šljunak, rekao, jao, kako zovem taksi, nema adrese, šta da kažem, dođi u šumu. Kad vidiš neku devojčicu, kako se šeta, bez tu, izgubljeno, to sam ja. Ja rekao, šta ću, idem peške. Rekao, telefon neću još da palim. Krećem, ide ka meni neki besni automobil. Rekao, ove će da me zgazi, šta je ovo sad u šumi? Zaustavio se automobil, rekao, nemoj, samo si mi ti falio, prijatelju. On ovako, pa gde ćeš ti? Ja rekao, a gde si, rekao, ti bio? Pa kaže, ja sam išao po doručak. Rekao, odlično, vozi me kući. I tu sam, ništa mu nije bio, onako zbunjeno me pogledao, odvezao me zato što je džentlmen. Rekao je, pa dobro, dođi posle, molim te, ovo ono. Ja sam rekla, ajde, doći ću, da se vidimo. Stvarno mi je bilo mi je prelepo, želela sam, ali imala sam, eto, opterećenje, Sad treba telefon upaliti, znaš, i suočiti se, znaš, šta se desilo, da li je nešto o sebi uradio dotični gospodin ili nije. Stigla sam kući, upalila telefon, pretnje, svašta sam pročitala, svačega sam se nagledala, nije se ubio. Ali dalje živ, da. I onda je tu krenulo, znači, do popodneva jako veliko psihičko driblanje, gde je, sam ja njemu priznala, znači, nema tu ono, sad ja sam bila nepoštena pa sam nekog lagala, ja sam rekla ne želim više da budem s tobom, ostavljam te, ja sam provela noć sa nekim, da se ne izražavam sad malo vulgarnije na televiziji. Da. Provela sam noć sa nekim, bilo mi je prelepo, razumeš? Pusti me i to je to. Znači, ako sad ne možeš da me ostaviš, onda stvarno ne znam. Nisam vredna, razumeš, da se sečeš zbog mene i to je to. I onda je on opet nastavio sa njegovim nabijanjem krivice meni. Gde je stvarno se vratio na te sve stvari koje on za mene uradio, preko kojih ja eto nisam mogla da pređem. Gde sam rekla, ok, idemo iz početka, ajde. Evo, dolazim ja u Beč da bih mogla da te posećujem, da ti budem bliže, da počnemo iz početka, da se sklonimo od mog okruženja koje tebi smeta od svega, iako se ne krećem po gradu, iako ne izlazim i to malo što ti smeta, evo, odaljit ću se od svih. I ja ću da se izolujem. Ako si ti izolovan, ja ću da se žrtvujem zato što sam kriva sada bila. Jer to je sve život. I on je prihvatio i rekao, ok, predveče, sutra, popodne krećeš, dolazi čovjek po tebe, dolaziš. I rekla sam, ok. I ja sam to njemu rekla i dalje, nisam bila sigurna da li želim da odem, nisam se spakovala. Otišla sam na splav. Nekako kao da bežim iz realnosti, razumeš? Ponovo kod ovog dečka. Kod ovog dečka, da. Jer to je stvarno nemoguća hemija, to je... Da. Jednostavno, Bog mi je eto dao znak, razumeš, nemoj da ideš. Razumeš kad ti neko kaže, ajde nemoj, evo ti, znaš, gurno ga je kad meni rekao je, vidi ovo kako je dobro, vidi, ostani, nemoj da ideš. Nemoj, bolje će ti ovdje biti. Kao da, znaš, ja sam balansirala sve vreme, bukvalno do sat vremena pred put. I onda sam došla i opet... Znači, opet isto. Opet magija, opet sve lepo, problemi na strani. I tu mu saopštavam da ja odlazim u Beč. Iz nekih svojih razloga, on me provalio odmah. Samo mi je rekao, nemoj da ideš. Ostani. Ja sam rekla, ajde, ostaću. I tako smo se mi rastali. Otišla sam do kuće. Javila sam se ovom na telefon, ovom iz Beča. Rekao, krećem. Viš ti do koje mere sam ja bila sluđena, da ja nisam znala šta želim. Da. Znači, baš mi je bilo teško. Nisam mogla da se... Znači, nisam znala šta da radim. I bukvalno došao je taj trenutak i bilo je samo, ajde, spakovala sam neke stvari u kofer. Baka mi je bila kući. Ja sam je prišla nešto na brzinu, kasnila sam. Samo sam je poljubila u glavu na brzinu i rekla sam, vidimo se za mjesec dana. Nikom se nisam javila od prijatelja, nisam se nisam pozdravila, brata nisam vidjela. Sela sam u taj kombi,
Otišla sam. Evo, vratila sam se pre 3 mjeseca. Tako da... Stižeš u Beč. Si se smjestila tamo? Da, smjestila sam se. Stižem u Beč. Ništa nije, sad bih u ovom delu, znam da ćeš da me navodiš kao svaka dobra voditeljka, ti si vrlo dobra, da ne kažem odlična voditeljka, ali sada ću malo da izbjegavam neke stvari kada je on u pitanju, iz nekih drugih razloga. Pa neću te navoditi, ali neću te ni tjerati da nam pričaš detalje, ali svakako moramo imati bar neku suštinu priče. Naravno, suštinu priče ćete imati. Da, mislim, ne moram ja sad da tebe pitam kad, šta, tačno, koliko u autu. Ali neke ću stvari ja da izostavim. Mislim, o njemu se svakako i ne zna ni ko je u pitanju, niti nas on zanima. Zanimaš nas ti. Tako je. Jer si nam ti sad prioritet i ti si u emisiji. U ovoj svrsi pričam samo zato što je deo moje priče. Znači, niti ga imenujem, niti... Naravno, niti može da se zna. Mislim, ni on odavde, pa da to je ipak austrijski zatvor. Stižem u Beč. Stižeš u Beč. Da li on tebi obećao jednog trenutka? Ma Dalila, ja stižem u Beč potpuno nesretna. Dobro, nesretna, to smo shvatili, zato što si ostavila nekog s kim ti je bilo prelijepo te 2 noći. Ali da li je tebi, dečko iz Austrije, obećao jednog trenutka da će on da tebe u tom Beču finansira, da ti pomogne na neki način da ti živiš uopšte taj život? Jer otići tamo da živiš tek tako... Ne da živim, ja sam otišla neko vreme da provedem tamo kako bih mogla da ga posećujem malo i da se vratim. Dobro, to jeste život, ali opet to je neki, ajde da kažemo, određeni period, znaš. Nije to sad za stalno. Ja tamo nemam apsolutno nikog, ja nemački jezik, eto stvarno, nisam reč. Dobro, da li on tebe pitao, Teodora, da li ti imaš dovoljno sredstava da odeš u Beč? Pa, ovako je to bilo, sad ću ti reći, pošto on meni... Ne možeš otići u Beč sa 50 eura. Naravno, on je mene dobrim delom finansirao, ne apsolutno dobrim delom jeste, jer to su bile teme naših velikih svađa i tih pritisaka koje je vršio na mene. On je mene gurao u kuću isto i nije mu odgovaralo da idem da radim ovo, da idem da se slikam, nije mu odgovaralo da idem u grad, nije mu odgovaralo... Sve ću ti dati, ali budi u staklenom zvonu. Sve ću ja ti dam, ali ti sedi i budi meni lepa i budi mi tu. I ja sam na to pristala. Zato što sam budala. Pa nije, zato što sam budala. Pristala sam, eto, povučena emocijama, nekim nesigurna i to je to. On je meni tada obezbedio stan. To je ovaj stan prvi o kojem sad govorim, u papirima se navodi kao bunker. U papirima, znači sa našeg suđenja, u optužnici se navodi kao bunker. To nije bio stan u kojem sam ja boravila, ali bio je stan koji sam ja uzela na svoje dokumenta. Znači sad krećemo, ja sam znala šta on radi, niko nije anđeo. Nikada on i ja nismo razgovarali o tome, nikada nije bilo reči da ja treba da budem u poslu sa bilo kim, da vodim posao sa bilo kim, da bilo šta. Znači, to nije bio moj život, jednostavno. Jer ja kada sam se bavila nekim stvarima, kada sam ti napomenula u prvom delu emisije, znači, bavila sam se, a evo sada nemam isto problem čak i posle presude da kažem, ali to nije bila moja priča i to meni nije bilo potrebno. I moj život je otišao u sasvim jednom drugom smeru, rekla sam, posle realitija, totalno sve se promenilo. Je li on tebi ponudio da radiš za njega? Ne. Ne. Ali su došli problemi u njegovom poslu. Došla sam, zgrožena sam bila stanom koji je on meni našao. Bilo je veče, noć je bila, nije bilo veče. Bila sam zgrožena, imali smo svađu, znači, po samom mom dolasku, gde sam ja rekla, molim te, znači, izvadi me samo iz ove rupe. Iz ove rupe, jer meni je ovo... Ja ovaj stan ne mogu da gledam koliko je odvratan. Ja ne želim ovdje da boravim. A šta je? Kako je izgledao stan? Ma stan, znači stan je izgledao bukvalno kao bunker. Znači stan je izgledao... Smrdo je na vlagu. Znači, ono, bukvalno...
ne znam kako da ti objasnim, neka vlaga unutra, neka stari nameštaj, požutele pločice. Ja ne kažem da sam ja odrasla na Bečkom dvoru, ali jednostavno... Da, ali to što si zatekla te iznenadilo. Ali jednostavno ono je bio neki, znači, horror thriller, razumeš? Znači, ne znam, kao štek stan gde se kriju ljudi koji su u Beksu. Znači, da. Stan koji je, eto, za ekstremne... Za prespavati. Za ekstremne slučajeve tu obezbeđen na brzinu, razumeš? I šta ti on kaže na to? Obećao je da će naći drugi stan, bolji stan, stan normalan za život. Krenuli su problemi u narednim danima, gde on mene... Ja ne izlazim iz stana 24 sata iz tog štek stana. Mislim, štek stana ga ja nazivam, nije bio štek stan, ali je tako izgledao. I on mene pritiska i svašta mi govori, vređa me. Ja ćutim, kriva sam, ajde računam, znaš, neka ima pravo, neka me vređa. Neka, nek se istrese. Ali zbog čega, Teodora? Ne možeš tako da kažeš neka kriva. Zašto te vređa? Pa kriva, zato što sam ga prevarila. Vređa te na osnovu tog dečka iz Beograda. Pa na osnovu moje prevare, mislim, kriva sam Dalila, razumeš? Dobro, pa to me interesuje, mislim, pozvao te ipak da dođeš, pa sad krenuo da te vređa. Pa kriva sam, razumeš. Znači, ipak ne može da preboli to što se desilo. Nisam kriva samo ja. Krivi je on zato što me doveo do tog stadijuma. Ja sam njega faktički u svojoj glavi negde i ostavila. Da. To što on nije hteo da prihvati i da bude ostavljen, to je njegov, znaš. Ali opet, ja sa tim kao neko koji ima neke kodekse nisam mogla se nositi. Da ispadnem ja loša prema nekom, razumeš, do kog mi je stalo, ja nisam taj lik. Nisam to želela. I onda je krenuo da me opterećuje kako ima probleme u poslu, gde sam ja želela da mu pomognem. Ja sam se prva ponudila, niko mene nigde nije gurao, ja sam se ponudila. I rekla sam, ja ću. E, onda u narednim danima desile su se neke stvari gde sam ja bila upletena. Posle 6-7 dana došli su tu neki ljudi koji se nalaze u našim papirima, u našoj organizaciji. Ja sam ih upoznala tada prvi put videla u životu. Imala sam s njima ovlaš neke kontakte, nisam ih poznavala. S njima sam se videla u narednom periodu samo sa jednim dečkom, eto, u prolazu, kad je samo došao, eto, da mi da neki novac. I drugog kontakta... Koliko to sve vremenski traje? Pa, nepunih mjesec dana. Znači, u tih mjesec dana. U tom trenutku ja prelazim u novi stan koji je bio sjajan, prelep stan, bila sam prezadovoljna. Kreće već da se formira život. Ja još nisam otišla kod njega u posetu. Ja nemam kontakt više sa tim ljudima. Kažem ti, znači, bukvalno u jednom u tri dana dođe neko, nađe se sa mnom, da mi neke pare i to je to. To je čitav moj kontakt s nekim. I odlazim da se upišem u teretanu, odlazim u salon. Sasvim normalan život. Dan prehapšenja, znaš, mi ljudi sve osetimo. Znači, veruj mi, samo nismo svesni toga zato što brzina, brate, savremenice i ta intuicija naša se izgubila u ovoj brzini. I dan pred hapšenja odlazim na bazen, na one obrla bazene. Sedim, upoznajem neku devojku sasvim slučajno. Ma, znači, dan prelep, kao iz sna. Moj poslednji dan slobode. Ja nosim neki slamnati šešir, pijem koktel sa tom devojkom u kafiću u nekoj ozbiljnoj priči o mom životu koja je sasvim spontano došla. I znači, meni deluje u jednom trenutku bukvalno kao da se ja nešto ispovedam. Znači, sasvim ono scary priča. Zašto to radim sa nekom ono NN licu? Jer imam neku potrebu, šta se to dešava? I završavam priču, to nikada neću zaboraviti. Završavam priču rečenicom. Uzimam koktel, evo sad bukvalno ću da ti sceniram, uzimam ovako koktel, šešir i gledam i završavam priču kako je život lep, kako je lepa sloboda. Evo, sad sam se naježila. Ja i devojka se razilazimo, ja odlazim u stan. Pošto teretanu nisam zakazala, te noći sam jako loše spavala. Imala sam osjećaj da je neko u stanu. Pričam s njim na video poziv.
I ja kažem, za malo da ga nazovem po imenu, ja kažem, hej, neko je u stanu. Gde on meni kaže, nemoj da me tripuješ, znači vidim ti lice, ono, ovo nije fake, molim te, znači, ajde, molim te, saberi se, evo, pokreni mi kameru, znači, šta ti je? Ljubavi, šta ti je? Molim te, nema nikog u stanu. Ovo mi uopšte ne deluje na tebe, ti nemaš... A stan je bio jako veliki i ja sam rekla, uf, ja ne želim da izađem iz ove sobe. Znači, osetila sam, ne znam kako ti objasnim šta je to, to je intuicija, osjećaj, podsvest. Ali ne, ja sam osetila prisustvo nečije. Te noći, jedva sam zaspala. Sutradan ujutru odlazim u teretanu, u pokušaju da, jer je tamo jako teško u Evropi, znači za sve ti trebaju papiri, ovo, ono, ne možeš ništa, razumeš, tako na bum da uradiš kao kod nas. I onda nisam imala sreće pa sam jurila te teretane. Odlazim, pošto sam ja cijela istetovirana, imam to da pamtim tetovaže. Kad neko prođe po mene, znaš, ja pamtim tetovaže. Neću zaboraviti ispred teretane dečka na bicikli kada sam videla. To je bio inspektor koji kasnije vidim na hapšenju. On ima istetoviran ceo rukav. Reko, vidi ga, svaka čast, super tetovaže. Prolazim, odlazim u stan, penjem se, reko, šta ću sad da radim, ali mi je dosadno sama. Puštam muziku, zvoni mi telefon, javljam se on, uznemiren maksimalno. Uhapsili su radnika. I meni, znači, kao da je nešto, ono, prošlo kroz želudac, bukvalno, ono, kao da mi neko rukom prošao ovako kroz želudac i vratio se. Rekao, dobro, okej, ne mogu da pričam, ne mogu da pričam, zvaću te. Prekida mi vezu, ostajem ja, koja, bukvalno, ono, znam da ne, da... Ne bi trebalo meni ništa da se desi, jer ja, znaš, opet nisam neko ko nije imao sad, da nije imao dodirnih tačaka sa takvim nekim stvarima, ali to ti je to. Kad nešto radiš, očekuješ nešto. A kad nešto ne radiš, ne očekuješ baš da će da ti dođe za pola sata 20 ljudi da te, ono, uhapsi. I ja sam se jako uznemirila, znači jako sam se uznemirila zato što je mi on uneo tu dodatnu nervozu. Pokušala sam da ga okrenem, nije mi se javio na telefon, to nikada neću da zaborim kad mi je bio potreban. Da se samo javi da kaže, ljubavi, baci telefon, taj što ti je tamo na stolu, baci ga kroz terasu. Skloni se iz stana. Jer ne znam, može da se desi da te neko uhapsi. Znaš? Jer ja ne znam kako funkcioniše sistem austrijske policije. Da. I baš me zabole uvo, jer nisam zato došla. Nego sam došla svoju savest da ispeglam, razumeš? Da ne budem loša nekom ko mi je bio drag. E sad, on se meni ne javlja. Meni, znači, gorčina u ustima, znači, nervoza, reku, u redu, Teodora. Neće ti se javi na telefon, u redu. Kako ti u tom trenutku ne uključuješ mozak da trebaš da skloniš taj drugi telefon za posao što je bio? Ma nije to telefon za posao bio. Pa taj telefon za koji se... To je samo bio telefon gde sam ja imala kontakt sa njim. Pa dobro, primala... Teodora, nemoj da se pravimo ludi. Nećemo se pravimo ludi. Znači, ako si imala drugi telefon koji se koristio za pozive da bi ti dobijala taj novac od... prodaje tamo tih nekih nelegalnih supstanci, logično je da je telefon koji će uzeti policija. Policija koja ja nisam znala uopšte da će da dođe. O toj policiji pričaš. Da, ali ti pričam o tome, sama tvoja savjest da si razmišljala o tome da je on trebao da ti baci telefon, da ti kaže da baciš telefon. Pa trebao je zato što ja smatram da je on kao neko ko je mnogo veliko iskustvo imao baš tu u tom gradu sa tim poslom i tim stvarima. Mene kao njegovu devojku
trebao da mi se javi na telefon i da kaže, ljubavi, slušaj, da ti kažem nešto. Može da se desi da dođe neko da te hapsi. Uhapsili su one momke, znaš, što si ih upoznala. Ajde, molim te, vidi samo, pobacaj telefone, idi, skloni se iz stana. A ja sam jednostavno toliko sluđena bila od svega što mi se izdešavalo. Razumeš? Da ja više... Ja... I kako dolazi do tvog hapšenja? Dolazi tako što on se meni ne javlja na telefon. Ja reku, u redu, ne moraš da se javiš na telefon. Uzimam novčanik. Reku, idem ja sad da kupim neku novu karticu. Idem malo prošetam, kupim kafu. I to je to. Znači, čekam da me zove. Izlazim, otključavam stan, stavila naočare, sve full. Spuštam se niz stepenice, to je zgrada, znači ima 5 spratova. Nema lift, što ti govori da je stepenište uzano, da je, nije, to je novogradnja bila u pitanju. Nisu one stare zgrade u Beču, one s onim hodnicima, balskim i tako dalje. Nego je, znači, novogradnja, moderna zgrada, ovako se penješ u stepenice. Spuštam se odjednom, vidim, ide ka meni 16 ljudi. Ja rekao, šta rade ovi majstori ovdje, mislim, ono, šta je? Kaki su rekao, kao guža u zgradi, evo te. Petospratnici. Međutim, meni ne pada na pamet, bre, da je to policija. Ne pada mi na pamet. Oni, ono, opkaljavaju me. Javljaju se oni meni, javljam se ja uredno. Do momenta dok me nisu opkolili, onda je krenulo, znači, kriminal, policaj, vrištanje. Su me razoružali, što se žargonski kaže. Uzeli mi sve što sam imala, znači, lisice, ovo, ono. Gde je stan? Uleteli su sa mnom u stan. Bacili su me na krevet. Tu je nastala i ona čuvena fotografija, na koju ću ja sad da se osvrnem. Jer su me tu jako puno oštetili. A ovo ilegalno je. Policija me stavlja ovako na jedan dvosed kao poput ovog. Svi mogu da pronađu tu fotografiju na Google-u i dan danas. Ja sedim ovako s lisicama na rukama. Mene inspektor slika, fotografiše, to je ilegalno u Austriji. Ta slika kasnije od strane policije prodata novinarima srpskim. I tako su i moja porodica saznala da sam uhapšena, tako što je pročitala u novinama. Ništa, stavili su me tu, počeli su da lome stan, znači bukvalno mnogo su se iznervirali, pošto nisu mogli da nađu nikakvu drogu koju su oni tražili, jako su se iznervirali. IT tehničar koji je bio u timu tada, odmah je pokupio sve aparate. Tu scenu nikada neću zaboraviti. Isto sa lisicama ja sedim. On stoji sa dva moja telefona. Meni toliko emocija u tom trenutku. Znači, uzeli su mi slobodu. Upravo. Znači, to je to. Više nemam ni slobodu. I on okreće se, IT tehničar, sa telefonom ovako i kaže, poziv, a? I ja vidim, on me zove. E, ta nemoć u tom trenutku i ta želja da se javim, da mu kažem, uhapšena sam, jesi srećan sad, jel ti drago? Mislim, ja ti pričam sve od A do Š iskreno, šta je meni tada bilo u glavi. Da mu kažem, zašto mi se nisi javio, da mu se javim na video poziv, da kažem, pogledaj kako su me uhapsili. E, sad ćemo biti srećni do kraja života ti i ja. Ali nisam mogla, ne možeš, uhapšen si. Znači, nemoćan si, nisam mogla se javim. Kad su utvrdili da nema nikakvih droga u mom stanu, oni kreću da me sprovode u stanicu, bez ičega. Ja kažem, molim vas, možete da mi date garderobu, jer ja u datom trenutku sam imala neke helanke, bilo je leto, 3/4,
Ispod nisam imala donji veš, u papučama sam bila. Znači neki top, jaknica ta crvena, letnja. Nisu hteli ništa da ponesu, iako imam pravo. Po pravilu ja imam pravo, ako je hapšenje u stanu, tamo gde ja boravim ili živim, imam pravo da ponesem stvari, koliko znam i svesna sam da idem. Imam pravo da ponesem stvari. To pravo oni su naravno oduzeli. Jedva su mi gaće poneli, eto, smilovala se ova jedna inspektorka, ponela mi je gaće, eto, da imam, da obučem. Mnogo je hvala, stvarno, ovim putem. Veliki pozdrav, stvarno. Da ne nazebem, razumeš, u stanici, dva dana, dva i po. Izlazimo na ulicu, znači, gde mene, ja i 15 ljudi sa lisicama ubacuju me u BMW-a nekog M3, kunem ti se neki sportski, ja kažem, kakav je ovo film, jebote, kako je ovo hapšenje, rekao, šta je ovo? Ubacuju me, ja, mislim, ja nisam znala da se tako hapsi neko. Da ga ubacuju u BMW, da ga vezuju, ono. Znaš, ja sam mislila, hapsete, ubacete u maricu. Da. Ne znam, ili u džip. Žandarmerije ili VG ili otkud, znam. Sad sve zavisi ko je došao četvrtaci, ovi oni sad austrijski, ne znam. Mene ubacuju nekog BMW-a i rekao, Bože. Pričam, rekao ja, na engleskom, pošto nemački nisam znala. Ič. Why? Znaš, zašto? Zašto me hapsite? Ja ne znam o čemu se radi. Važi, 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 važi. Odlazim u stanicu, vidimo poznate ljude koji već sede, znači poslednja uhapšena. Sve mi je bilo jasno, oni me sprovode do sobe. Izuj se. Do takozvanog onog zamrzivača, kako ja volim da ga zovem, zato što je unutra stvarno ko salon lepote, majke mi, da se konzerviraš, brate, ko u led da te neko ubacio, beton, brate, i ništa. Imaš neki plafon, 5 metara, gore ti je neki kao bedni otvor za prozor na neku šipčicu, što otvori ti ovako, ovako, ovoliko se otvori, da ne pobegneš slučajno, znaš, pošto po mogućstvu, ako postoji mogućnost da si Spider-Man, pa da pustiš ono gore, pa da pobegneš, pa su ti otvorili ovoliko, razumeš. Neka strunjača gumena, znači, Boga pitaj ko je tu spavao, smrdi sve. Bacuju mi, pričuju mi, izuj se. Ja bosa, nemam čarape, nemam ništa, žensko jebote, znaš, gde ćeš, bre, kako? Ja rekao, mogu, molim vas, papuče? Ne. Ni gaće, gaće sutradan. Ubacuju me, eto, u toj sobi provela sam 2,5 dana. Najbolja scena, zapravo, mog boravka u pritvoru jeste kad meni dolazi sledeći dan vrlo interesantan tip, visoko pozicionirani pripadnik policije Bečke. Znači, ulazi u civilu, a ja izvaljujem da je naš, da ima, znaš, ima, što se kaže, žargonski zvezdu, razumeš? Da je, brate, neki tata tamo njima, jer ga prate neki ovi, brate, glavni inspektori, kao, vidi, kao 4 fifija oko njega idu i ono, samo mašu repićima. On ulazi sa papirom A4 formata, ja sam, majke mi tad mislila, rekao, ovo je skrivena kamera, majke mi, rekla sam, ako je nekad bila skrivena kamera, mora da je sad. Sad će da izađe kamerom da kaže, mala, sve ovo bila zajebancija, slobodna si. Samo smo se šalili. Papir, format A4, okreće ono moja slika. I to sa snimanja spota za moju prvu pesmu. I kreće tip da mi priča na engleskom kako je on zna ko sam ja. I kaže mi naziv moje pesme. I daje mi marker da ja njemu se potpišem na papir. Rekao, vidi, ovo je došao da me zajebava. Rekao, ljudi, da li ovo... Ja bosa, nemam papuče, razumeš, ovako. Ovako sam spavala, ovako. Ovako sam spavala u čučećem položaju, kunem ti se. I ovako sam zimogrožljiva. Znači, naslonjena na zid. To su bukvalno scene koje ono, misliš u životu da ono, ovo nema šanse mi se desi. Da budeš primoran u jednom trenutku, da ti, brate, čučiš, a da si toliko mrtava, nisi ni mrtav, umoran, ni gladan, ni žedan, ni hladno ti je, nemaš gaće. Ne znaš kad ćeš da ideš, kad će neko da dođe, kad će se otvore vrata. Smrzo si i... Dolazi ti neko, razumeš,
I kao da mu daš autogram. I provalim ja, pošto sam bila ono u fazunu, nemojte me zezate, nekao i priča mi, znaš, o moje pesmi, priča mi o ovom, ono. I ja uzijem one flamaster, rekao daj da potpišem, možda će me ovaj pusti, bre, možda neki fan, bre, ajde, znaš, ko zna, brate, život je film. Sve je moguće. Potpisala ja, kreće ona, vrata, idem ja, kaže, onda ćeš? Ma reku, ja slobodno. A, kaže, nisi ti slobodno. Sjedi, kaže. Zatvaraju se vrata. Bilo je onda ispitivanje. Možda sljedećeg jutra, rano ujutru. I kad te prebacuju u taj pritvor? Ti nisi nakon, željela da... Nakon sljedećeg... Ne moramo sada ovaj baš... Sljedećeg dana popodne... Sljedećeg dana popodne stižem u zatvor. Tada je korona već počela. Možda je bilo 2 mjeseca. Za šta si optužena? Optužnica glasi da sam pripadnica kriminalne organizacije koja se bavila trgovinom heroina, znači konkretno importom u zemlju i prodajom u zemlji. Tako da tržište mi ubačen, takozvanim. Dobro. A kako je došlo do toga... Ali kao vodeća figura, kao neko ko se... Da, kako je došlo do toga da ti baš od svih tih ljudi koji su, da kažem, radili, a ti nisi radila, samo si prihvatala taj novac, da baš tebe proglase liderom? Pa sad ću ja ti kažem, upravo zbog toga. Svako od njih je pao na delu. Kako nije bio lider taj što je bio u zatvoru prije tebe? Pa... Koji je to sve i organizovao? On se isto vodio kao lider, ali mi smo se vodili... Zajednički. Znači, i on i ja, kao jedan par, kao jedna cjelina, znači kao... Razumeš? Da, pošto si bila kao njegova djevojka, da. Samo što sam ja bila neko ko je sve to organizovao napolju, a on je bio neko ko je, razumeš? I sjenke. Da. U njihovim očima, znači ovo su njihove reči, reči koje stoje u optužnici. Dobro, da, reči optužnice. Tako je, da, to nisu moje reči. I tebe ubacuju u taj zatvor. Mene ubacuju u zatvor, ja sam mislila, ma sigurno će me pustiti, znači, nema šanse. Ja bih samo zamolila režiju, ako može da nam pusti slike Teodorine, a onda ćemo da pogledamo i video kako je izgledala njena ćelija, jel' tako? A ne, ovo su na slici baba i deda, jel' tako? Ovo je inače baka koja je odhranila Teodoru. A, evo mene. A ovo je Teodora kada je bila beba. Joj, uvijek sam imala frizuru najjaču u gradu. E, ovo je, pošto su me mnogi prozivali, izvini Dalila. Reci. Kada sam mi davala intervju nakon izlaska iz zatvora, mnogi su se javljali kao ja vidi ova laže, nije imala telefon. I tekako sam imala telefon, kao što možete da vidite, ovo je slika iz zatvora, iz moje sobe. Telefon je imao kameru, čak nije bila ni cigla. Ovdje si bila u treningu. Pa, to je bio moj lek. To je ono što sam rekla, ću se vratiti kasnije na to kako je meni trening isto uticao na život, dalje tog života. Dobro. Tu se vidi kako sam, mene trening u zatvoru spasio. A ovo je moje slikanje nakon izlaska iz zatvora, eto, posle operacije prvi mjesec. Ovo su, znači, slike sa slobode. Da. Jednostavno, eto, da pokažem, znaš kako ljudi izlaze iz zatvora, mislim, pogotovo žene. Da. Jer zatvor jede žene, jede ih, znači melje ih. A ja sam... Pa... Tebi izgleda samo kilograme samljao. Pa meni je izgleda kilograme samljao i ponosna sam na to i zato sam odmah i uradila te prve fotografije da mogu da kažem ponosno. Evo, vidite kako sam ja izašla posle 3 godine zatvora kao žena. I da se time uvek ponosim i hvalim i da tome uvek rado pričam jer je to moja pobjeda. Ima tu i slika, video moje sobe. Sad ćemo da pogledamo, ako može reže da pusti video kako je izgledala Teodorina soba. Evo je moja soba, bila sam sama u ovoj sobi, 3 kreveta, 2 televizora. Kako su ovo neki bolnički kreveti? Pa da, sad ću ti reći, ja sam 2 godine... Pa nije vam loša ova soba? Pa to je moja soba, bila sam sama. Sama si bila. Ali ovo ti je moja, vidi, početak moje robije 1. godina. Ja nisam bila u ovoj zgradi. Ja sam bila u zgradi same istrage, kao što je, na primjer, u Beogradu CZ. Znači, to je 1. godinu dana provedenih mojih je bilo u Landesgerichtu, znači u Bečkom CZ-u.
ti ovdje imaš i bicikl. Ovo je bolnica. Bolnica koja pripada istrazi. Mm-hmm. Znači, zgrada se nalazi sat vremena udaljena od Beča, ali pripada papirološki, vodi se pod istragom. Znači, ja nikada nisam boravila u ženskom zatvoru. Iz istrage nikada nisam otišla. Došla sam u ovu bolnicu samoinicijativno. Borila sam se dosta ovdje da dođem tu da radim, zato što su jako dobri uslovi i zato što je sklonjeno u prirodi je, imam opcije neke koje ovaj... Je li ovo bolnica ili psihijatrijska ustanova? Sad ću da ti kažem, to je u principu generalno bolnica za sve. Sad ću ti reći, najvećim dijelom dolaze oni zatvorenici kome je to zadnja stanica, koji su dobili doživotne robije i smrt će dočekati u zatvoru i oni su, naravno, starost donosi i bolesti raznorazne. I ljudi više ne mogu da borave u normalnim zatvorima i onda dolaze na bolničko lečenje koje bolnica može da pruži, koje zatvor kao zatvor ne može da pruži. Dolaze naravno i bolesni zatvorenici, a radnici su zdravi zatvorenici istrage, koji su u istrazi, ne iz bilo kog drugog zatvora. A taj mali jedan deo ili ti taj štok, taj sprat ženski koji se sastoji od samo tri ćelije je bio većim dijelom psihijatrijski, a to je jako teško. Mislim, muka je to bila, jer tu smo bili, na primjer, otvoreni do 10 uveče, jer to je bio poluotvoreni tip. Mm-hmm. Ali smo, ja sam bila sama u svojoj ćeliji. Bio je jedan period skoro nekih 7-8 mjeseci gdje sam bila apsolutno sama na čitavom spratu. Niko, jedina žena, ja. Mene su često i pitali kako ti ne poludiš sama sa sobom. Znaš, nije opet ni zdravo biti toliko izolovan. A ja nisam nikako mogla njima da objasnim da je u tim uslovima samoća veliki luksuz i to će svako iole normalno da ti kaže ko je proveo neko vrijeme u zatvoru. A ne mislim neko vrijeme, ne mislim 2-3 mjeseca i to. Nego mislim na naše neko vrijeme. Dobro, ti si sama tu u zatvoru. 7 mjeseci nema nikog. Poslije, jel ti se priključuje neko u sobu? Pa, priključuje mi se na samom kraju kad je meni sud odobrio ovaj trećinu. Dovode mi devojku, neku Turkinju, da je uvedem čisto, da je pokažem, da je naučim kako da radi, pošto ja odlazim, da može neko da nastavi. To je bilo možda mjesec dana pred kraj i to je to. Inače sam bila te 2 godine sama, apsolutno, u istrazi tih prvih godinu dana. Tri nedelje bila u karantinu sa jednom još osobom. Posle te 3 nedelje spuštena sam na klasičan sprat ženski i bilo ih je 2. Regularna, da ne računam taj karantin. Tu su mu bacili u veliku sobu, velike sobe bile su najgore sobe tamo, zato što imaš 10 ljudi. Od tih 10 ljudi možda je ubodeš jednog čoveka da je normalan, koliko toliko, sve ostalo teški narkomani u fazi raspadanja. Znači, Sodoma, Gomora, stvari koje nisi vidio do tada na filmu. Hvala Bogu da sam zdrava izašla, to prvo kažem. S kakvim sam bolestima u sobi ležala. To je strašno. Znači, od side do hepatitisa, do raznoraznih kožnih oboljenja, mi svi koristimo jedan toalet. Znači, ljudi koji krvare, razumeš, koji imaju otvorene rane po telu i ti to svaki dan samo da gledaš, tebi dođe da se obesiš. Samo da ih gledaš. Znači, osjetila sam se kao Mila Jovović u filmu Resident Evil. Majke mi, strašno je bilo. Dok si bila u zatvoru, nakon 2 godine tebi saopštavaju da ti je baka preminula. Ne saopštavaju mi. Nego ti saznaješ preko brata. Ne znam kakav me nemir uhvatio tih dana. Opet ja o tim intuicijama, ja sam osjetila nešto nije u redu. Ja sam, hvala Bogu da sam imala telefon koji sam imala. Ja sam njega pozvala, brata svog, i rekla sam, daj mi na telefon, pali mi kameru. Gdje je on rekao, ne mogu sad spava. Sam rekao, dobro, šta je problem, ajde idu pali kameru. Ne, ne, ja...
znaš, ja rekao, Mihajlo, ajde nemoj da me molim te, idi upali kameru, samo upali na trenutak, to je to, neka spava. E, dobro, moram da ti kažem, ona je u bolnici, njoj baš nije dobro. Ja kažem, Mihajlo, kako misliš, ona je u bolnici, šta radiš kući? Ona nam je bila sve. Rekao, zašto nisi u bolnici? Rekao, idi odmah, odmah. Znači, nemoj da izlaziš, dok ona ne izađe iz bolnice, ne ideš ni ti. Znači, kad ja već ne mogu da budem, znači, ona leži, ti ležiš. Ona je u tom trenutku već bila mrtva. Ja to nisam znala, a on nije smeo da mi kaže, jer imao je strah da mi kaže. Jer je znao šta je ona za mene bila i da mi je bila bukvalno ikona i krst, znači i mama i tata i sve što sam imala. Ja sam rekla, kad odeš kasnije u bolnicu, okreni me. Ništa, prolaze sati, njega nema, ja ga okrećem. I on kreće opet da vrda. I tu smo počeli da se raspravljamo. Ja sam rekla, ajde. I on je rekao, sedi. I kad je on meni rekao, sedi, meni je sve bilo jasno. I ja sam rekla, ajde samo reci šta je. I onda je on rekao, mrtva je, razumeš da je mrtva, umrla je. Nema je, Teodora, umrla je, mrtva je. I ja sam tu prekinula vezu. Znači, svet koji je stajao, zaustavio se u stajanju. Razumeš? Nebo mi je palo na glavu. Znači, nisam ispustila glas, mislim da sam vrisnula u sebi. Ne znam, znači kao da sam umrla, eto tako mi je bilo. Gledala sam u rešetke, priđem, ja uhvatim one rešetke. Ne mogu, ja moram da idem. Da je vidim, da stignem tamo, da otvorim sanduk. Nešto da je kažem, da je zagrlim, da je poljubim, da ne moram, to ne dešava se to meni. Znači, to mi je bio najveći, jedini strah. Nisam bila tu, sve mi se vraća, ceo film. Znači, sve. Ceo život sa njom. I njene reči gde mi govori kako se plaši smrti i ja koja je obećavam. Biću tu, na mojim ćeš grudima da umreš, razumeš? Za moju ruku ćeš da se držiš i sada koja držim rešetke i nema me. I ne mogu da idem. Nemoćna sam. I to je bilo to. Tada sam mislila da ću umreti kao pas od tuge. Tada sam prvi put i razumela kada ljudi to pomenu i u tom kontekstu. Mislila sam da je to neka fora, ali nije bila fora. Mislila sam da ću umreti. Nisam umrla. Ali si umrla. Nastavila dalje. Da, nisam umrla, nastavila sam dalje. Naučila si i njemački jezik u zatvoru. Jesam. I to si savladala. I to. Eto, bar nešto korisno je bilo da se kaže u tom zatvoru. Nisi htjela da se predaš očaju i da padneš, kako kažeš, sama si sebe izdizala tamo. I jedino što je bilo dobro je što si trenirala, učila si jezik i čekala taj dan, kao što svi čekaju, kada će ti neko saopštiti da si slobodna. Dobro, to za učenje i za trening, to si upravo, za to čekanje, to grešiš zato što ja nisam čekala. Ja sam svaki dan aktivno radila na tome da ja svoju kaznu smanjim. Pa to. I da ti saopšte da ti je smanjeno i da si slobodna, da možeš da ideš. I da me puste. Ja sam doživjela toliko debakla. Ja sam bila na skoro svim mogućim sudovima, znači od vrhovnog, da ti ne pominjam, ona Oberlandesgericht, do žalbe, to je u stvari to, do znači, suda za polovinu, za bit štelu za trećinu, to je znači, šamar za šamarom je bio. Odbijali su me, ja sam se i dalje borila, odbijali. I na kraju više došlo do toga da ne može niko da te odbije, čak ni oni. Stalno su tražili neke izgovore, sad ne možeš zbog paragrafa, teški delikti, organizacija, onaj generalna preventiva, mala šefica, ti ovo. I na kraju, za trećinu su me na kraju pustili. Kako dolazi do trenutka kada ti upoznaješ momka kojeg nisi do tada vidjela, a koji je apsolutno tebe, da kažem, na neki način i doveo u sve te probleme? Neću reći da te on ubacio u probleme zato što mi svi biramo svoj put. Da. Ali eto, doveo te u taj grad i na neki način kroz svoju
da kažem, žalopojku i priču kako mu je teško, je tebe opet naveo da ti budeš neko ko će da mu pomogne u svemu tome. Ma da bre, to je apsolutno moja krivica. Kako je izgledao vaš prvi susret? Sada ću morati da se nadovežem na to da kada sam uhapšena bila, jako smo veliki neprijatelji postali, on i ja, da ne kažem dušmani. Znači, jako velika mržnja je bila prisutna obostrano, on mnogo više, aktivno na tome radio, ja ništa. Sud je bio nakon 6 mjeseci. 6 mjeseci se on bavio time da meni zagorča život u zatvoru na sve moguće i nemoguće načine. Jako smo se... Zašto? Zato što sam ja njega ostavila, zato što smo se mi rastali, zato što je čuo raznorazne priče. On priča da je on mene ostavio jer sam ja namestila 100 ljudi, jer sam ja ovo, ona, jer sam loša i tako dalje, raznorazne hajke je pravio. Ali on nije mogao da podnese to što sam ja se tamo dopisivala sa nekim dečkom, jer mi je tako bilo lakše što sam ga ostavila, što nisam htjela da čujem za njega, što sam ga krivila za hapšenje. Čekaj, ti si se dopisivala sad i u zatvoru sa nekim? Nego ću da sedim sa bezubim narkomankama i da skidam pertle, da se besim u luster. Naravno da sam se dopisivala. Nisi me shvatila. Zato što mi svi koji slušamo, Teodora, pažljivo te slušam. Dobro. Znači, cijela priča je bila da si ti sa njim završila tako što tebe policija hapsi, on zove, ti se ne javljaš i tu je kraj vaše komunikacije. Prije toga te nazvao i rekao da su uhapsili jednog radnika. Ne mogu sad da pričam, gasim telefon, to je to. Je li tako bilo? Tako je. Ti odlaziš u zatvor. U zatvoru nisi nam rekla taj dio, da si ti započela komunikaciju sa nekim drugim muškarcem. Pa vidi, komunikacija u istražnom zatvoru veoma je lagana. Sad ću ti reći i zašto. Jer prozor i moje krilo gde je moj sprat, moj prozor gleda na žensku šetnju. Ali naš je samo jedan sprat ženski. A čitavi blokovi ostali su muškarci. I mi smo svi zajedno, mi se vidimo s prozora na prozor. Je li on bio tu? Ma nije, on je bio u totalno drugom zatvoru. A on je u drugom zatvoru. On je već ležao, znači on je već ležao, tako da je on već imao... Ali on saznao vremenom da se ti čuješ sa nekim drugim? Pa vidi, mnogo telefona tamo ima, nije ko kod nas. Kod nas, na primjer, nema, ne isplati se imati žicu kod nas u zatvoru, u CZ-u i tako dalje i u drugim nekim zatvorima. U Austriji to malo drugačije, u Beču, znači... Svuda su. Dobro, nebitno je to. Ne, jako je bitno, zato što on saznaje tako. On tako ima uvid u to što ja radim. A zašto ti nisi bila u kontaktu sa njim? Jer ja nisam im, ja sam zatvorena, ja sam tek stigla. Zatvorena sam 24 sata u najgorim mogućim uslovima. Ne poznajem dobro te ljude, niko neće da ti dođe. E, devojčice, samo da ti kažem, ja imam žicu, ako hoćeš da ti telefon prebacim kroz prozor, znaš, ne ide to tako. Dobro, zašto nisi imala kontakt sa njim? Nismo se mi dopisivali, jedno jedino pismo on meni napisao, nikada mi nije stiglo, sudinica mi ga je uručila posle suđenja, gde on meni piše nešto kratko, tipa sve će da nas oderu, volim te crkni. Ono, odraće nas sve, šta god da bilo, mrzim te, ono, volim te crkni. I čekaj, i posle dolazi do toga da on tebi prebacuje da si ti uvalila sve te ljude. Pa da, to su očajnički potezi već bili, to su... Ali ja se sad ne bih bavila tim stvarima, ja bih se bavila tim našim susretom na sudu. Odlazim, znam da imam taj dan suđenje, znam da ću ga vidjeti, znaš. Mnogo sam uzbuđena bila. Više zbog te činjenice da ću da ga vidim. Iako smo bili u apsolutnom ratu, znači to je dušmani bukvalno, ja negde u sebi razmišljam. Bože, sad kad ga budem vidjela, da odem, da dođe on, da se mi zagrlimo. Valjda smo dužni jedno drugom. Meni opet i dalje mi radi to, razumeš? I dalje mi, jer ono, ne mogu ja tebe da mrzim ako sam ti nekad volela. Ja nisam taj profil. A on je mene, brate, do te mere bolesno voleo da me, brate, da je to prevazišlo u mržnju i ne znam nija koju patologiju. Odlazimo, stižemo ispred sudnice, znači vode me 2 policajca,
tu su advokati, odjednom dolaze novinari, kamere, sve, znači sve oči uprte u mene, on, i vidim ga. I? Meni je došlo da odem tamo, da ga zagrlim. Šta je njemu došlo? I da mu kažem, proklet bio i ti kad sam te upoznala, znači volim te i mrzim te i ne znam šta da ti kažem, moram te zagrlim, znači toliko sam sebi dužna. Kako je on reagovao kada te vidio? On je reagovao... Mrtav hladan? Nije bio mrtav hladan. Ne znam, mislim da smo bili totalno... Bili smo u neverici, ja i on. Razumeš? Jednostavno, dešava nam se film, jebote. Možda bi nešto jednom drugo rekli. Znaš, film ti se dešava, jednostavno odjednom vidiš tu osobu, pa onda... Jeste mogli da porazgovarate? Jesmo. I? Taj moment ispred sudnice nismo iskoristili, ulazimo na sud. Inače, suđenje trajalo 7 sati, vidim, ja imam masku i vizir, svako od nas, zbog korone. To ti je katastrofa, niko ti ne da čašu vode. On i ja smo sedeli jedno preko puta drugog, znači strašne uvrede su padale. Strašne uvrede, znači više puta opomene su dolazile, gde ja, mene ne zanima. Gde on meni upućuje najgore moguće uvrede, gde ja njemu upućujem najgore moguće uvrede. Advokati me hvataju za ramena, nemoj, ja, ovo, ono. Ja ne vidim nikog. Mislim se, šta mogu da izgubim ja? Što nisam izgubila, valjda. Mogu da kažem sada, u brk, sve što hoću nekom, kad imam priliku, ne znam da ću je imati više. I ništa. Suđenje se završava, nisam očekivala kaznu koju sam dobila. Žena ustaje, daje presudu jednu, drugu, treću, okreće se ka meni. A pogotovo vi ste znali šta radite. 4 godine. 4 godine. Od mogućih 5. A napomenuću da je meni bio stavljen paragraf 15 godina. Znači, to su baš teški paragrafi. Toliko ovde dobijaju neki, evo vidiš, ovi svedoci, saradnici za više ubistava. Tako da, znači, taj paragraf meni se stavlja, nego postoji još jedan paragraf u Austriji koji kaže, ukoliko si hapšen prvi put u životu, od tog paragrafa po automatizmu dobijaš 1/3 i sudi ti se do 1/3. Što znači, u mom slučaju, do 5 godina. Dobila 4 skoro, maksimalno. Ja, eto, moje nagađanja da bi dobila 8 godina, da nije bilo toga. Da sam bila ikada uhapšena. Prije toga bilo bi auf Wiedersehen, što bi rekli Nemci. Pa da vidimo. Taj period u zatvoru, to smo ispričali sve. Čekaj da pročistim grlo. Prijatelji nestaju, nema ih. Brat je tu koji je s tobom u kontaktu, baka je preminula, momka nemaš, u zatvoru si, u tuđoj zemlji, bez igdje ikog svog. Pa vidi ovako. Kako je izgledao dan kada tebi stiže papir ili te pozivaju svejedno i saopštavaju ti da si ti slobodna i da možeš da ideš kući ili da si deportovana, kako god? Pa, sad ću da ti odgovorim na to pitanje, samo da se vratim na ovo što si ti rekla. Znaš kako ljudi nestanu kad si u problemu? Znači, to će ti svako reći ko se nađu u jako teškom problemu. Nestaju, brate, možda ne svi odmah, ali to vremenom, razumeš, postepeno nestaju. U mom slučaju je bilo ono, u galopu su nestali, većim delom, ja nikada, nikom i nikad nije došao u posetu. Iz Srbije, nikada. Znači, istina, eto. Tako da, znači, apsolutno, kad si sam negde, znači, u tuđini, šta ćeš, ali dobro, čovjek izdrži sve. Mi ljudi ne znamo koliko možemo da izdržimo. I ojačaš. I ojačaš. Ja sam na sebi radila. E sad, stiže mi papir. Pa evo, sad ću da ti kažem. Zovu me. Ajde, kaže, dođi Radojčić. Kaže, aj dođi, imaš neki papir. Ja ovo rekao, nemojte, molim vas, pošto su me, svi su se sprdali već sa mnom. Pošto ja sam grizla, na svaki sam sud išla, znači i non stop mi dolaze, razumeš, i šamaraju me s papirima. Bukvalno ne može, sedi, ne dam, ne može.
Šta god da sam uradila, znači, pljus. Ja rekao, ajde, šta je rekao Bilo, molim vas, ako možete samo da me obradujete. Kaže, ideš kući. Ja ovako stala, evo, iskreno ti kažem, toliko sam čekala to. Ja stala, u nekoj sam, malo, prosto sam mi nešto i razočarana bila. Ne, znaš, ne znam... Kao ne ide mi se kući. Joj, rekao, šta sad jebote, znaš, vidi, papir mi je stigo, valjda. Šok. Da sam ja, znaš, bila sam spremna na to da mi, da mi kažu, ne možeš kući, ja da kažem, jao, vidih ovi, neće da me puste, Mi stigo mi papir. Ja rekao, hvala, dajte mi taj papir. Sad ja već znam nemački, znaš, ni više ne šalje mi se ni prevod. Ja uzela da čitam, a sud, stvarno, svaka mučno hvalio me u presudi, majke mi. Meni inače, sve najgore zabrane koje su stavljene, a inače ti i sama znaš kako je u Beču. Znači, tamo, ne samo u Beču, u Evropi, jako se puno odvajaju žene od muškaraca, jako su slabije kazne za žene, za muškarce, bilo da je zabrana u pitanju, bilo da je, kazna zatvora. Meni sve najgore. Mene su unutra samo. Znači, muškarcima nisu upadali na pretrese kao meni. Meni su za 2 godine u toj bolnici preko 8 puta upadali, skidali me, znači, pretresali. Kad su me deportovali zadnji dan, znači, kao da me hapse, znači, to je ta nota mržnje. Kad vidiš da neko čita papire i kad te gleda kao teroristu. Znači, gleda te neko... A i kad nisi njihov, iskreno. Drugačije postupaju prema strancima koji su došli, eto, kao na neki način da... Ali prema ženama ne, Dalila, prema ženama ne. Naprimjer, prema ženama, pošto naše žene sa Balkana, koje sam ja zatekla tamo na robiji, su pretežno jedine žene i većim delom žene koje ne uzimaju narkotike i te teške lekove u zatvoru, koji su poput te hepte, metadone, ja ne znam ja sve šta je to. Ja nisam uzela lek u zatvoru, ja sam se lečila treningom. I te kako znaju to da cene? U zatvoru ti beamteri, ti komandiri, jer ni ti, znaš, i tim ljudima, brate, se mučilo se više. Znaš, ovo nisu... Na da, gledaju svakakve... I onda kad vide da je neko iole normalan, znaš, vide ove, znaš, došla iz Bosne, iz Crne Gore, fina devojka, uplašena, povučena. Znaš, oni, uplašena u zatvor. Ma sve joj daju, pa mirna, brate. Znači, mirna, nije ono, znaš, dobila je napad, trese se, hoće drogu, hoće ovo, pa sad lupa, ćeliju, overava, ne znam šta radi, razumeš, čupa kose, ima vaške, hoće ovo, ne, maže se konzervom, paštetom, ima rupu u ruci, krvari ruka, znaš, to su, maltretiraju ih. I onda oni te kako to cene kad je neko, ovaj, iole normalan, mene su pikirali, mene su baš gledali, izrazito su me gledali kao muškarca. Teodora, odlaziš iz zatvora, ja znam sad da bi mi sjedili ovdje još 3 sata, ali odlaziš iz zatvora, dobro, preživjeli znam. Smo robiju, preživjeli dobro, smo sve. A dobro, ali samo da kažem, ja ništa bukvalo i nisam rekla o toj robiji, izvini ako sad ja malo odugovlačim i to, ja smatram, znaš, to ima previše, tako da ja svakako planiram da radim jedan projekat, razumeš? Gdje ću moći da stvarno verodostojno, ne u vidu knjige i to, nego rekonstrukciju da napraviš. Pa rekonstrukciju ili više kao neki film. Ali evo sad da se vratimo na slobodu. Evo, ja sam oslobođena. Deportuju te. Au, deport. Dolazi policija, pozdrav za tog srpskog policajca, pošto znamo svi kako sarađuju. Usko, srpska i austrijska policija, pozdrav. Pratim se jako na Instagramu i to, pišemo poruke. Ali nećemo na ovoj, kad je došao da me deportuje, bilo je malo repetiranja obrve i to, malo me je, znaš, malo me je izmaltretirao, ali nema veze. Ništa, došli su po mene, znači, ono, kreni, stani, mahanje rukama. Gledali su neki momci koji su zatekli tu iz zatvora, ono, bili su u čudu momci, kako se, brate, ophodi čovjek koji mene sprovodi, brate, da čekam deport, da idem kući. Znači, kao da me hapsi. I to da sam ubila decu. Možda mu je bilo žao što ideš. A, baš mu je bilo žao. I onda mi kroz priču ubacuje da je Srbin, pa mi ubacuje kao drug mi je bio na hapšenju. Znaš, ono, ispod ruke. Ja kažem, rekao, pozdravi druga. Ja sam mislio kao si ti dobila 2 godine. Rekao, 3 sam dobila. Rekao, čudi me ti, rekao, nije kolega preneo. Nije ni bitno, ajde, dećemo, ajde, kao da li da me vodu u stanicu da prespavam. I odjednom zovu neki, zamisli ti koje, zovu neki, a ne, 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 kao u prekršajnom zatvoru, vodite u prekršajni zatvor, odlaze, pa su me jednom pretresli. Pa dolazim u prekršajni zatvor, sve mi oduzimaju, pa me pretresaju, opet skidaju,
I ja već tu, znaš, ja sam već tu slobodna bila u mom srcu. Jer ja imam na papiru pečat da sam ja od ovog dana slobodan čovjek i da mene, brate, ne bi smjeli tako da tretiraju. I ja sam kivna, znači besna sam bila. I svađala sam se. Znači, sad da izvinu gledaoci, dobili su svi od mene, razumeš? Po ušima, brate, taj dan, svi. I ništa to meni nije značilo, samo su me još više izmaltretirali, nema veze, ubacili su me u neku sobu. Ubacili su me, nisu mi dali bukvalno četkicu za zube, soba ovako. Ovolika rupa, znači tako mi nije bilo ni u istrazi. Ovoliko rupa na vratima, staklena, gdje može da dođe svako ovako i da pogleda kao aha, a tu mi WC šolja. Razumeš, to je neka ludačka soba, plastična čaša, nemam ništa, znači cigarete, ništa. Dobro, ti si uglavnom prespavala tu noć prije deportacije. Nećemo sad opisivati Teodora sobe, stvarno nam sad to nije potrebno. Dobro. Znači, meni je potrebno da ti si deportovana. Ništa deportovana, sam 30. Vratila si se u Srbiju. Prvo što si uradila, otišla si uložila u svoj izgled. Da, prvo što sam... Otišla si u Tursku, kod tih nekih čuvenih doktora, tamo... Uradila si operaciju, kako se to zove, cat eye, zategla se, ali ne onaj obični cat eye, nego je to kad ti sjeku nešto dio lica, jel? Pa ne, ne sjeku ti. Molim te, ispravi me, pošto stvarno nisam upućena u te operacije. Pa evo, sad ću da te uputim na brzinu. Da, oslobodili su me i posle mjesec dana otišla sam, pošto sam ja to i u zatvoru još zakazala termin za operaciju, pošto nije neki, kao ovi naši tu beogradski, razumeš, kikiriki doktori, nego mora se zakaže to ranije, razumeš. Ja sam to na vreme sve zakazala i otišla sam, kad je to bilo 26... Nemoj tako za naše doktore, Teodora, pa nemoj. Zašto? Ja imam pravo na svoje mišljenje. Pa nemoj, dobro, možda su na glasu... Ja i ti možda nismo sada isto, možda nismo po tom pitanju isto mišljice, ali imam pravo da kažem moje mišljenje. Pa imaš da, ali nemoj da ih nazivamo o kikiriki doktorima. 50% devojaka koje su operisane u Srbiji su uništene. I to je to, 50%. Pa dobro, to sve zavisi kod koga idu, ali isto tako nećemo da kažemo da ne postoje kod nas doktori koji su itekako na dobrom glasu, itekako znaju da rade svoj posao. Ja nisam rekla za rekonstruktivne hirurgije i za kardiologije, nego za estetske. 20.000 eura, a tek si izašla zatvora. E, baš sam stigla sad, baš tebi tajno da oda, majke mi, pošto malo mi je, pošto sam i svima ispovedila račune, pa ću i tebi da, Lilice, draga, stvarno, nemoj ta pitanja velike važnosti. Nije, a vidi, to mene ne interesuje, mene kao osoba. Znam, ali ti kao... Ali sada će se sigurno ljudi pitati kada ova emisija bude puštena. Jeste. Prvo pitanje koje će biti, a odakle njoj 20.000 eura tek izašla zatvora? Ma naravno ću ti kažem, ja nemam problem s tim. Mislim, što se mene tiče, ti možeš imati u šteku, možeš opljačkati banku, možeš bilo šta. Ja sam štedela, naravno, vredno, naporno radila. 3 godine u zatvoru. Austrija, to je Evropa, prijatelju, tu se fino zaradi. Ja sam radila, što se kaže, pošteno, 10-časovno, razumeš to, svaki dan. A ima i ona, kad kažu ono, znaš, Bog sve svima vraća. E, tako i meni počeo da vraća, tako da, a vidjet ćemo sada, a moram samo još nešto da kažem, voljela bih ovo jako da kažem, imam sad priliku. Trebali bi neki nadležni organi, razumeš, da pošto ljudi stalno, vlast zna da kritikuje kako se ljudi koji su robijali, znaš, non stop se vraćaju zatvor, povratnici su, a sad ću da ti objasnim da njima sistem, bukvalno ih tera na to da se vraćaju nazad u zatvor time što ih, brate, isključuje iz društva onog momenta kad oni kroče napolje. Ako postoji neka organizacija u Srbiji, ja apelujem da se ljudi pozabave tim stvarima i da se pozabave ljudima i da im se da šansa i ih zapošljavate, da im dopustite da se resocijalizuju. Meni ne treba, razumeš, ja u Maksiju neću da radim. Ali mnogima treba koji možda nemaju pravo glasa i nemaju priliku da se čuju. Razumeš, nemojte ljude da terate da se vraćaju, nemojte na ulicu. I da ih terate da rade to što rade zato što ih uništite. A moraju da žive, moraju da jedu, moraju da hrane možda decu, možda baku, možda deku, možda brata, sestru. Znači, nemojte to da radite, pozabavite se tim pitanjem, nemojte da etiketirate robijaše, zatvorenike, ljude koji su nažalost bili, nisu svi loši, nisu svi najgori, nije sve tako crno, ima potencijala ljudi koji bi mogli da se resocijalizuju
I to je to. Svima može sve da se desi u životu i nemojte to da radite. Normalno. Teodora, ja ću ti se zahvaliti. Ja ću se tebi zahvaliti. Što si bila moj gost i što smo ovako, da kažem, detaljno ispričali kompletan na neki način tvoj život, to jeste do određenog perioda. Nismo zaista mogli sad da ulazimo u sitne detalje, jer smo već probili sve moguće termine. Ja sam se malo i zanela, izvini, u nekim trenucima. Ništa, opušteno. Navikla sam ja da se moji gosti zanesu ovdje kad sjede na dvosjedu, sve je to normalno. Ovdje ste kao kod psihijatra. Brate, vrijeme leti, ja ne znam šta je ovo. Ide vrijeme, publika već ovako cupkaju nogom. A ja nemam uopšte tremu s obzirom na to da si ja sam, ti si totalno izolovan od društva. Pogotovo ja. Posle zatvora ovo mi je prvo pojavljivanje gde ja se osjećam kao kod kuće, majke, kao da mi ljudi ovi dolaze na slavu, majke. Tako da stvarno super ti je ovo. Meni je drago što je, bravo. Evo. Meni je drago što si eto po prvi put, da kažem, u mojoj emisiji, jer imam zaista dosta gostiju koji su se na neki način po prvi put otvorili kod mene. Isto tako mi je drago za tebe. I meni je baš drago, eto, lično. Ja se nadam da ćeš da uspiješ da ostvariš sve svoje snove i da će tvoj život da ide onako nekim normalnim tokom i da te neće ponijeti opet tako neke prepiske, virtuelne ljubavi i odnijeti ko zna na koju stranu. A vama, poštovani gledalci, reći ću da u životu svako bira svoj put, pa tako i vi. Da li će biti legalan, ilegalan, to je već na vama. Želim vam puno sreće, a mi se vidimo već sljedeće nedelje sa nekim novim gostima i sa nekom novom životnom pričom. Doviđenja.